Slušajte se, gospodine Vazniću, dok ne stigne nešto ozbiljnije. Aj. Gospodine Vazniću, ja samo da vam kažem, ja sam jedno vreme bio viđen za ministra policije. Da, ministar policije, a sad to, da to više niko i ne spominje. Nisti za to, Živanović. Neka, dobro. Ministarstvo policije je ozbiljan resor. Ministar mora da izgleda lepo, brate, fino, evropski, uglađeno. Znači, ti se pojavljaš na televiziji i tako... Naravno, treca kad te vidim. Gospodine Rodoljube, da ja vam odmah nešto kažem. Ja inače volim da se šalim, ali mojim šalama je sve osmišljeno. Ja u šali kažem pola istine. Tačno, to je tačno. Izvolite. Ja cenim vašu ponudu, ali ja stvarno mislim da ja nisam čovjek za te stvari. Za koje stvari? Pa za politiku. Kako to mislite? Pa lepo, mislim, kad bih bio u politici, ja bih bio pogrešan čovjek na pogrešnom mestu. Po čemu? Po tome što me užasno nerviraju političari. Kome pričate? Pa meni su do ovde, verujte mi. Nekad sedem i slušam kako se prepiru, slušam šta pričaju, pitam se šta je ovim ljudima. Gospodine Mazniću, ja ne mogu organski da ih podnesem, verujte mi. Evo, gospodin zna šta priča. Jednog dana ću da se tako zaletim i tako ću da razvalim nekog. Izvinite, predsedniče. Jesi završio? Ne, ja se izvinjam, predsedniče, samo nerviraju me. Gospodine Vazniću, što se tiče kulture, dijaloga i nivoa komunikacije u našem političkom životu, ja s vama u potpunosti delim mišljenje. Kad mi sagledamo tu političku situaciju ovako globalno, to je očajna situacija. Čovečanstvu je danas potreban spasitelj, novi Isus. Kad vidim ko je sve ambasador, jel? Ćuti malo, Živanoviću, ćuti malo. Nima novi Isus, a nama za početak ovde, pošten čovjek. Meni je muka od tih tipova. A malo, Živanoviću. A da ne govori ko se sve uvukao u upravne odbore. Za početak bolje je bilo da manje malo govoriš, da pusti čovjeka da govori. Hoću, izvinite, predsjedniče. Gospodine Rodoljube, ja jednog takvog čovjeka, dozvolite da završim, vidim u vama. Tačno. Samo nešto da kažem. O vama se priča, mladiću. Da. Ja to znam. Već koliko sutra jedan moj poslanik u skupštini će pomenuti vaše ime, vi ste postali slučaj. Hoću. Čekajte, u vezi sa čim? U vezi sa... nije bitno. Kako nije bitno, u kom kontekstu će da ga pomene? Pozitivno, naravno. Ali šta je na dnevnom redu? Bez veze sa dnevnim redom. A koji je dnevni red, kojih je šiša? Važno je da se vaše ime još jednom čuje na televiziji, da uđe ovom narodu u uši koji više ne veruje nikoga. I ni u šta. A jedva čeka da se pojavi jedan takav kao što ste vi. Kakav takav? Pa kako to gleda? Bez putera na glavi. Pa nemate račun u banci, nemate kuću sa bazenom, nemate stan, nemate, izbacili su vas sa posla. A niko ne stoji iza vaših leđa, niko. A imate šta? Muda. Živanoviću. Dobro, petlju. Srce, brate, možda kažeš srce? Pa dobro, to je... Imate srce, imate petlju, imate muda, imate figuru, kad vas čovjek vidi, prosto želi da zadrži pogled na vama, kada ste Brad Pitt. Takva zemlja, takav i Brad Pitt. Ali rekli ste popu da je pop, popu da je pop, da je pop, bop, da. Rekli ste. Bravo, i to na konferenciji za štampu. Ej, kakav ti je to rekli? Moram, ide za stolom da li bi. Izvinite, brate. Koji ti je čao, Živanović? Brate, neću, izvinite, neću više nikad. Prema tome, gospodine Mazniću, vi ste čovjek koji je boreći se protiv korupcije, kao Sveti Georgije koji ubivaš daju, postao žrtva izopačenog režima